u tu kuću. Jeste. I to je Tešide. Tešić. Tako je, Dejan. Tešić Dejan dovozi kuću. To je bilo 18:37 je vreme, tako. Jeste. Oni su misli, znate, da ih služba ne kontroliše. Da vidite i datum. Ovo je dakle 8. decembar. To je znači noć pred likvidaciju. Obrati, Verice, pažnju samo... Milane, lijepo je. Da, lijepo je. Obrati samo pažnju na kvalitet i jačinu vozila koje koriste razbojnici. Dakle, oni dolaze veče pred... Pripremaju sve i onda sutra dan... Evo i. Pešić, odnosno da. Beše Tešić, da dolazi. I ovdje je važno da gledalci obrate pažnju i na ove datume. Jer ovdje vidimo da je, dakle, ovo je snimano početkom decembra, sad je već još malo pa sredina februara. A ovo je već 8. decembra. Tako je, već debelo odmakla akcija. Dakle, to pokazuje koliko je to dugo trajalo. Evo ga i treće vozilo. Tako je. Ne, ovo je slučaj, da. Taj nema veze. Pošto je to put, ovo nije slepo ulica. Sad će biti jedna interesantna fotografija, mislim. Evo ga. Gledamo trenutno koga, samo nas podsjetite. To je ovaj... saradnik Velje Nevolje. Tešić. I dalje Tešić, aha. Da. Marko Miljković i Bjelevuk. Sad molite da gledalci obrate pažnju na čoveka koji stoji kod vrata vozača. Šta ima za pojasom? Pogledajte razbojnik šta ima za pojasom. Jel pištolj, tako? Ko je razbojnik, jel se zna? Tešić, da. Isti ovaj. To je član organizacije kriminalne grupe, on je doveo žrtvu. Dakle, on je naoružan kao da je... On odlazi po Ljepoju i na prevaru ga dovodi, dakle, namamljuje ga sa nekom pričom. Mi smo drugari u on. Da se nešto dogovore, da tako dalje. Evo ga, pogledajte za pojasom. Sad ćete vidite. Dakle, on ne krije, vozi automobil sa oružjem. I to je pištolj u ilegalnom posjedu, nije legalno. Naravno. Evo ga. I oni će sad da uđu u ovu kuću i Ljepoja nikad više neće izaći. Izaći u sportskim torbama zapakovan i stranžiran. Pretpostavljate vi za sada? Da, pretpostavljamo za sada. Posle toga niko ništa nije čuo za njega. Nikoga nikad nije vidio više. Sad je možda prilika da kažeš ovo, da koliko ti fale ljudi. Da, pa može. Ili ćemo na kraju to ne. Kaži sad, taj njegov nestanak.